Iako subotu, nakon obaveze tokom radne nedelje, mnogi koriste da provedu sa decom, grupa roditelja dece koja idu u vrtić Bajka u Turici provela je upravo u ovoj ustanovi. Odazvali su se pozivu vaspitača da zajedno ulepšaju sredinu u kojoj deca svakodnevno borave. Želja nam je da pomognemo vrtić Bajka u Turici, gde smo jako zadovoljni, da deca borave u što lepšem ambijentu i da provode svoje vreme na što lepši i bolji način, kvalitetniji. Ova akcija je pokrenuta, znači još dok su generacije ove dece bila u vrtiću, znači moja deca su izašla iz vrtića, uopšte ta generacija, tako da smo mi hteli i ja se danas i nalazim ovde, znači da ovu akciju do kraja sprovedemo onako kako smo to planirali. Pa želja nam je da ambijent uopšte u kome borave naša deca izgleda lepše. Ako vrtić nije u prilici da znači odradi to samostalno, onda smo mi tu. Vrtić Bajka pohađa 120 dece raspoređenih u 4 starosne grupe i jedan je od posljednjih koji su otvoreni u predškolskoj ustanovi Užice. Kako deci uvek treba nešto novo, ovo je samo jedna u nizu akcija namenjena upravo njima. Zbog dečije nedelje i zbog toga što u svakom od nas čuči dete, mi smo danas želeli da ovu akciju napravimo, da pozovemo roditelje, da se malo uživa u vrtiću, nije to samo odnos, deca uživaju pre podne, neka malo roditelja, nek se druže, uživaju, ukrašavaju ovako lep vrtić i mislim da je akcija uspela. Organizovanje zajedničkih akcija sa roditeljima pokazalo se kao dobra praksa u užičkim vrtićima, već su tradicionalne jesenje radionice, razna druženja i kućne posete. U okviru dečije nedelje naše deca su posetila i biblioteku, učestvovala na karnevalu, imali sportski dan na igralištu koje se nalazi u neposrednoj blizini vrtića, imali muzički dan, tako da mi smo uvek spremni za akciju i mi vaspitači i deca to jako vole. Dok su na jednoj strani roditelji i vaspitači ogradu farbali ručno, u pomoć je pristigao i kompresor kako bi posao bio što pre završen. U pauzi farbanja, ograde, uz zakusku, roditelji su dobili posebne zahvalnice za ono što su uradili za svoju decu.